Saša, ja ne znam više da li pričati o tome da jedinstvo prate problemi različite prirode, da nemate dovoljno igrača, da više nemate rukovodstvo ili da pričamo o fudbalu. Pa dajte bolje da pričamo o fudbalu, jer kažem, ti problemi koje imamo, to se rešavaju uglavnom posle prvenstva. Uglavnom, mi smo naš neki cilj ostvarili. Sad kažem, u prvom delu polusezone bilo je turbulentno, igralo se uglavnom, imali smo malo finansijskih problema. U drugom delu sve je to sad stabilno, sad smo finansijski stabilni, nemamo više dugovanja, ali nama je problem ljudstvo, odnosno ljudi koji mogu da dođu, koji imaju više vremena. Ti ovi ljudi koji rade, oni su zauzeti nekim svojim odgovornim poslovima, dođu oni, ali tu bukvalno treba čovjek koji bi bio non stop s igračima, kažem, da neko svoje slobodno vreme da bi to bilo kako treba. Dobro, Saša, ali sve to što si rekao direktno se odnosi, odnosno reperkutuje na fudbalere. Imaju volju, nemaju volju, vide samo tebe, ne vide druge, tako da i to utiče. Neki dođe na utakmicu, neki ne dođe, evo gledam ponovo, si vodio mali broj igrača. Pa gledajte, u principu okolnosti su bile takve da sam vodio mali broj igrača, atmosfera u klubu ne mogu da kažem da je loša, atmosfera je uvijek bila dobra. Ali kažem, uglavnom se poklapaju smjene, na primjer Selimu, Sokolu i Kostiću, i Peđi Petkoviću, Ivkoviću i Petroviću, tako da automatski mi svaku utakmicu ostanemo bez ta tri igrača. A kad ostaneš bez tri igrača, to je već mnogo za tim koji se takmiču mišlju. Dobro, primili ste šest golova tamo. Pa primili smo šest golova tamo, kaže, mi smo krenuli da se nadigravamo, sad rezultat ne oslikuje pravo stanje na terenu. Prvi 20 minuta smo možda bili bolji, imali smo situacije, opet to je ta stara boljka koju nismo rešavali. Znači mnogo smo imali nekih situacija i šansi za jednu takvu utakmicu, drugo ta Naskorajić je iskusan rival. Imaju u taboru iskusne igrače koji su maltene svaku šansu iskoristili. Balkanski. Da, a ti si rekao Tanas Korajić, u nedelju se igra s Tanas Korajić. Balkanski, ja si. Lapsus, dobro, okej. Balkanski je dobar tim. Oni su mogli i morali mnogo bolje, ali je jesen bila loša za njih. Pa Balkanski je dobar tim, Balkanski je, kažem, i u odnosu na ostale ekipe u okrugu, mislim da su više plaćeni nego svi ostali igrači, znači imaju stabilan budžet, to je gradski klub. Pričao sam s Nešom, evo sad su imali bonuse, što su zaradili 10.000 i plus te plate što dobijaju, što je kod nas nemoguća misija. Kod nas imamo neke kranarine. Ali opet kažem, to je gradski klub, mi ne možemo se poredimo. Sigurno. Mogu da dovedu neke igrače, da plate neke igrače koje mi ne možemo, nego moramo da radimo s igračima s kojima raspolažemo. Dobro, svako se organizuje na svoj način. Ja ono što vidim, a to je, ti kažeš atmosfera dobra u klubu, ja bih te odmah pitao ko su klub, ti i još jedan dvojicu. Pa gledajte sad, tu sam ja, tu je Zoran Cvjetković koji je tu isto 24 sata pored mene, ali on je, kažem, čovjek zauzet poslom, on radi od 6 do 5. Zatim tu je Dejan Filipović i same znate, radi u vodovodu, radi odgovoran posao, znači čovjek je 24 sata zauzet, opet kažem, on tu pomaže. I tu se priča završava, izgleda. Pa i tu je Borivoje Petrović, on je VD, pošto nemamo predsjednika, ali to bi trebalo da se reši sad kad prođe i on je tu. Znači on je preuzeo svu odgovornost za papirologiju. Ali opet kažem, i sami ste novinar, znate kako to ide 24 sata
ste imate nezavod. Evo sad pričate sa mnom, posle pričate s drugim, da naštimujete tu. Mislim, sami znate i dovoljno ste iskusni koliko tu ima posla. Sad tu treba neki čovjek koji bi se zauzeo, koji bi imao vremena da bude tu pored naslov trenera i Zoran Cvetković, da bude tu svake nedelje. Ne mora da bude svakog dana, ali svake nedelje tu da bude, da poseti igrače, da porazgovara s igračima. Ipak tu treba dosta vremena. Dobro, Saša, mi ćemo na kraju prvenstva još jednom da napravimo razgovor. Očigledno da si i ti prevazišao ovu sredinu koja se zove Jedinstvo po kvalitetu, po ljudskim vrednostima, po načinu rada, stručnosti, tako da neće biti iznenađenje ukoliko nastaviš dalje, ali o tome ćemo tamo kad se završi prvenstvo. Pa kažem, u principu ja sam u Jedinstvu, ja Jedinstvo mnogo poštujem. Jedinstvo je, kažem, najstariji klub u Pirotu i, kažem, svakog dana, svakog trenutka, kažem, ja svoje slobodno vreme, umjesto provedem sa porodicom, ja sam provodio s igračima na terenu, ali ja kažem, meni to nije teško, ja volim, znači dao sam celog sebe koliko je u mojih nekih mogućnosti. Znači, da ne mogu sutra dan da kažem, ne, mogu sam bolje, ne, u tom trenutku, evo juče, i igrači i ja dali smo neki svoj maksimum. Ja mislim da je to dovoljno za neke naše ciljeve koje mi hoćemo i koje smo mi postavili. Saša, sledi derbi protiv Trnavskog Karajića, prvenstvo se potom završava, bit će prilike da razgovaramo. Hvala ti za saradnju tokom ovog prvenstva. Tako je, hvala i vama što nas podržavate, hvala i vama što ste sve vreme uz nas i kada nam je teško bilo, znači uvek ste uz nas, znači mogu se zahvalim vama, vašoj Radio Plus, znači mogu se zahvalim televiziji Pirot, zatim Pirotskim vestima, svi vi koji nas pratite i koji nam držite uvek palčeve kad igramo, uz nas te ne kritikujete nas, znači ta podrška nam daje vetar u leđa. I zato, kažem, ovom prilikom bi iskoristio da se javno vama svima zahvalim. Hvala lepo, Saša.